Zdravo, dragi moji. Ovo su palačinke sa mlevenim mesom zapečene u rerni. Pogledajte kako fantastično izgledaju. A ukus je još bolji. Pogledajte kako sam ih napravila, a ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Ovde sam pripremila testo za palačinke od navedenih sastojaka. Jednostavno sam izmešala 4 jaja, 10 kašika ulja, 1 kašičicu soli, 500 g brašna, 400 ml mlijeka i 500 ml vode. Sve sam dobro izmutila da nemam grudvica i palačinke sam ispekla na uobičajen način. Vrlo jednostavno. Kada ispečem palačinke, napravit ću nadev. Na zagrejanoj masnoći stavila sam 2 glavice iseckanog crnog luka. Malo ću posoliti i dinstaću luk dok ne omekša i ne postane staklast. Evo ovako. Zatim dodajem 500 g mlevenog mesa. Možete koristiti meso po izboru, može biti piletina, svinjsko meso ili junetina. Ja sam sada stavila svinjetinu. Dobro sam to izmešala sa lukom i pržiću dogod ne postane rastresito i meso ne promeni boju. Ovako. Sada ću začiniti. Ja ću začiniti veoma jednostavnim začinima. To je slatka začinska paprika. Dodaću malo suvog peršuna. Dodaću malo bibera. I dodaću vegete. Vi vegetu možete i izbaciti ako je ne koristite, posolite jednostavno. Najviše volim kada je ovaj nadev jednostavan, jer već palačinke same po sebi imaju neku svoju težinu i kada se sve to složi, moram priznati, jelo je onako prilično zasitno, tako da ne volim da mi provlađuju neki začini bespotrebni, ali vi svakako možete po vašem izboru. Fil je gotov. Palačinke ispečene, ja sam od navedenih sastojaka za palačinke dobila 20 palačinki. Eto, sad možete, ako je vaš tiganj malo manji, možete dobiti i više. I tako, sada ću ih nadevati kašiku do dve, u zavisnosti, znači koliko je potrebno, ja ću staviti i ređaću ove palačinke u ovu tepsiju. Ovu tepsiju sam kupila u Novom Pazaru, skoro sam bila i sada ću je isprobati prvi put. Evo ovako, ređaću palačinke jednu do druge. Tako da mogu vam reći da je ovo jedno fantastično jelo koje možete napraviti za ručak, za večeru. Kada vam dolaze gosti, može se jesti i toplo i hladno. Fantastično je, jednostavno. Svako može da ga napravi. Same po sebi palačinke su dobro već poznate i svi znamo da ih pravimo. Možemo ih nadevati sa bilo čim. Kao što ste videli, pošto je slana varijanta, samo sam u testo stavila so, inače sve je kao i obično, veoma jednostavno. Iskoristila sam 15 palačinki, lepo sam popunila tepsiju, a sada ću napraviti i preliv. Stavila sam 2 cela jaja, stavila sam 2
pune kašike pavlake i to ću žicom dobro izlupati. A ovdje sam pripremila sa strane i 300 ml jogurta koje ću sipati u ovu smesu i dobro žicom izlupati da bude glatka i bez grudvica. Reru sam umeđu vremenu uključila da se zagreje na 200 stepeni. Praktično, pošto je ovo sve već gotovo, bit će mi potrebno sigurno negde oko 30 minuta da se sve ovo lepo zapeče i porumeni. Ne mora duže od toga sigurno, naravno zavisi od rene, pratite kada lepo porumeni, gotovo je. Evo, kao što ste videli, ja sam ovaj preliv sav sipala preko palačinki. To je meni taman bila odgovarajuća mera za ovu tepsiju i za ovu količinu. To ću poravnati, ali ja ću ovo malo i uz pomoć prsta da pokušam da malo i između palačinki ovaj nadev premažem. Sad ćete videti. Možete i vi isto tako. Nekako mi se čini ovako da nije dovoljno prodrlo između palačinki, pa da ih ne bi pocepala kašikom, ja sam to ovako prstom jednostavno uradila, da sve palačinke ravnomerno premažem. Evo ovako, vidite. Tako da su bile obložene sa svih strana, sada ću staviti da se peče, kao što sam napomenula, dok ne porumeni. Evo, pečene su, pekla sam ih 30 minuta, sada ću ostaviti da se malo prohladi, pa ću da ih isečem. Evo ovako, vrlo jednostavno. Mogu i da se priseku na pola. Mogu da vam kažem da su palačinke, inače sa bilo kojim nadevom da se odlučite, fantastične. Meni nekako po mom ukusu mnogo bolje nego one kupavne kanelone ili nešto slično. Mekane su, fantastične su i preporučujem ko nije pravio da napravi i da se uveri. Evo, vidite kako su pune mesa. Naravno, isto tako možete da pravite sa pečurkama, sa sirom, šta god želite. Ovako to izgleda. Preporučujem da probate. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!